Članice udruženja žena Filip Višnjić iz Višnjićeva koriste svaku priliku kako bi poboljšale i ulepšale prostor u kom se nalazi etno postavka u čast našem slepom guslaru Filipu Višnjiću. Jedan od zadataka koji je još ostao da se uradi je zamena stare dotrajale stolarije novim PVC prozorima. Zamenili smo 5 prozora, onoliko koliko smo imali za sada para. Uvek radimo koliko imamo para, toliko nešto i uradimo. Sad smo uradili 5, ostao nam još jedan na našem etnoprostoru i jedan na pomoćnom prostoru, pa uradit ćemo i to vremenom. Biće to brzo, sigurno, samo eto sad momentalno nismo imali toliko. Imali smo 300.000, imali smo našu nagradu 6. decembarsku 100.000, imali smo 100.000 donaciju od Dunav osiguranja i imali smo 100.000 naša sredstva za udruženja koja dobijamo od lokalne samouprave. I to smo se sve odlučile zajedno da uredimo prozore. Jer ipak je to neka suma koju je šteta potrošiti na nešto sitno. Evo, prozori su investicija prava. Šta ćete uraditi sa starim prozorima? Pa evo, stara ova okna smo skinuli, pa ćemo ih staviti na fiskulturnu salu koja je još uvek ovde u etnoprostoru, jer pravi se nova sala, još nije gotova i kad deca dođu da igraju fiskulturu, njima je hladno, pa ćemo im sad staviti ova okna koja su ovde bila i koja su u dobrom stanju u odnosu na ova druga. U ovom prelepom prostoru održavaju se književne i poetske večeri, promocije knjiga, folklorni i muzički nastupi i razni drugi kulturni susreti i događaji koji proslavljaju ime srpskog Homera. Iskreno se nadamo da će se iznaći sredstva za još 2 prozora koje su ostala da se zamene kako bi zgrada bila toplija i energetski efikasnija i naravno sa spoljašnje strane lepše izgledala.